gospodine Maniću, koliko polaznika imamo kada je Božić na školi? Ovako, iz dana u dan se povećavaju, ali tu su i bazen, recimo, i dosta drugih škola. Ima još koji, i onda zato se malo oko toga gubimo taj, tu brojnost. U principu, oko desetak nas ima. Znači, ima tu i stalnih članova koji su stalno sa nama. Da predstavimo vašu borilačku veštinu. Negde, koliko je to važno uopšte kada vi kao trener to pomenete za razvoj dece? I eto i prilika da pozovemo decu da se negde zainteresuju za ovaj sport. Naravno. Pa ovako, kada karate je jedna specifična borilačka veština koja iziskuje od čoveka maksimalno ulaganje, znači napora fizičkog, psihičkog. Naravno, zbog dece je najbitnije ono, držanje, druženje, zdravlje i tako. Znači, Ashihara je dosta rana, dosta nova u našem gradu i s obzirom da smo već dve godine kako držimo klub, ima dosta zainteresovanih. Tu su znači časovi samoodbrane, časovi Ashihare za mlađe, za starije. Idemo na takmičenja u borbu, znači borbe se razlikuju u odnosu na običan karate kao u full contact disciplinama, znači kao kickboks, s tim što je zabranjeno udaranje rukom u glavu, inače sve ostalo dozvoljeno. Naravno, mi tu vodimo računa, videli ste malo pre da ne dođe do povreda, to su naše zaštite, znači štitnici za grudi, štitnici za glavu, rukavice, stalni nadzor, znači pazimo da ne, da deca ne, da ne, da se ne bi deca povredila. Jel ume to da bude i naporno? Ako da ne, iziskuje dosta fizičke kondicije, dosta toga. Evo, znači, ulaganje što snage, što na džaku, recimo, vežbe snage, vežbe stezanja, kondicioni treninzi, stalno smo znači u tome. Ako pogledamo sada mimo Božićne škole sportova, koliko imate polaznika uopšte od kad ste počeli da radite? Ovako, od kako smo počeli da radimo, pa oko 20-ak njih je prošlo kroz, znači, Ashihara škole. Dosta od njih imam, recimo, imamo dosta, jedan je na DIF-u u Nišu, on je izuzetno cenjen i dosta je toga i osvojio, blizu je bio, znači, trebao je da ode na svetsko prvenstvo. Imam jednog, znači, koji je balkanski prvak u Ashihari, isto je u Nišu. Tako da uspešno radite i naravno, da. Hvala vam na ovoj izjavi i želimo vam puno uspeha u budućnosti. Hvala i vam.